dobar dan i mnogo vam hvala što govorite za RTS. Gospođa Čikić, ono što mi znamo o Andriji, što smo saznali u prethodnim mesecima, jeste da je izuzetno bio talentovan dečak. Osim što je svirao klavir, on je i pisao, i slikao, snimao, montirao. Ali hoću da vas pitam, to je ono što mi znamo. Šta je ono što ne znamo, a što biste vi voleli da mi znamo o njemu? Andrija je bio jedno veselo dete. Po meni neponovljiv. Poseban. Uvijek je bio zainteresovan za sve, od najmanjih nogu. Voleo da istražuje. Sećam se žena koja ga je čuvala pre nego što smo ga upisali u vrtić, je rekla kako se čak pomalo pribojava te njegove zainteresovanosti, da li će nešto uzeti što ne sme. I onda smo mi objašnjavali da on sve sme. Naravno, sve onog što bi moglo da ga povredi. Voleo da se druži jako mnogo. Uvek je želao da ima brata ili sestru i, nažalost, nije imao, ali je zbog toga bio posebno osetljiv i bolećiv prema mlađima. Nekako je uvek zaštitnički se prema njima postavljao. Imao je stav u svemu, osjećaj za pravdu. Umeo da da i da primi ljubav. Od te ljubavi koje smo mi u porodici imali, mi sada živimo. I posebno je gajao ljubav prema muzici. Ja sada hoću da u ovom trenutku pogledamo jedan insert koji je deo audicije za Virtuozi koju mi imamo u našoj arhivi. Kako je on govorio o muzici i o sebi? Zdravo, ja sam Andrija Čikić. Imam 11 godina i završio sam 4. razred niže muzičke škole Stanislav Binički. Glavi sviram od svoje 6. godine. U moje porodici svi vole muziku, ali se niko sa mene ne bavi muzikom. Volim da vozim bicikl, bavim se fotografijom i izradom zanimljivih videozapisa koje podlačim interesantnom muzikom. Volim matematiku, volim sport, a posebno volim tenis. Danas vam izvodim Berković varijacije na Paganinijevu temu. I ono što je posebno interesantno, on je rekao, u našoj porodici svi volimo muziku, a samo se ja njome bavim. Odakle se rodila ta ljubav prema muzici? Rodila se sa njim. To što je on rekao je tačno. Mi u porodici svi volimo muziku. Suprug i ja nemamo muzičko obrazovanje, ali ja sam kao devojka svirala klavijature, suprug gitaru. I Andrija je rastao uz muziku. Andrija je slušao muziku još dok sam ja njega nosila u stomaku. Ja sam volila da se relaksiram uz muziku i sve smo radili zajedno čak i tada. I često sam stavljala slušalice na stomak i zajedno smo slušali neke kompozicije koje su meni prijale, a videla sam i njemu. Kasnije te kompozicije su njega smirivale, uspavljivale kada se rodio. Jako brzo smo shvatili da zaista sluša muziku. Sa 3 godine je bio u stanju da više puta traži da pustim istu numeru. Vrati, pusti mi još jednom, još jednom. I onda su prijatelji koji su završili muzičku akademiju rekli pa on stvarno sluša muziku, obratite pažnju na to. I vi ste prepoznali na vreme. On je krenuo u muzičku školu već sa 6 godina, što je izuzetno rano, počeo da svira klavir i tokom obrazovanja tog muzičkog osvoje brojne nagrade bio je đak generacije osnovne muzičke škole. Muzika je bila njegov put? Muzika je bila njegov život. On je živeo muziku stvarno. Ja sam čak, eto možda nešto pre tragedije, pomislila da ga možda mi kao okolina malo vučemo u taj svet muzike zbog talenta koji ima. I onda sam ja u jednom momentu rekla, Andrija, ti znaš da imaš dar, ali ne moraš da se baviš muzikom. Možeš se baviti čime god želiš, ti imaš i neke druge talente. On je rekao, da mama, ali muzika mi je ovde, akademija je ovde, a sve ostalo je malo ispod. Počeo sam 6 godina i to tako što smo mi prolazili pored muzičke škole i ja sam spontano rekla, vidiš Andrija, ovo je muzička škola, možda ćeš jednom želeti i ti da naučiš da sviraš neki instrument. I on je istog trenutka rekao, hoću sad. Ja sam rekla, pa možda si još uvek mali. On kaže, pa šta, ako sam mali, mogu ja da sviram i ako sam mali. I onda sam tako kontaktirala profesore, on je krenuo u pripremni razred i već u pripremnom razredu na jednom javnom času me je molio da ga pustim, da nakon izvođenja njegovih drugara malo on svira. I odsvirao je neku pesmicu koju smo mi
vežbali kući, tako ga je primetila profesorka i od tada su njih dvoje tim. I ne samo što je svirao, on je i stvarao, komponovao i njegova kompozicija emocije zaista i danas budi duboke emocije u celom društvu. Gospodine Pekoviću, ono što ste vi imali prilike kao i mi svi da čujemo i upoznate se sa Andrijinim radom, njegova profesorka ga je opisala kao mali, veliki, renesansni čovek. Kako biste vi sada rekli šta je Andrija stvarao? Pa zaista, evo sada kada u ovim mesecima nakon te tragedije razmišljamo i sagledavamo čitavu stvar i naravno bavimo se Andrijinim likom sa ciljem da se njegovo ime nikada ne zaboravi. Zapravo nam govori se u prilog tome da je on bio zaista jedan mali renesansni čovek. I u tom smislu je i naša kompozitorka, rezidencijalna kompozitorka Kolarčeve zadužbine, Ana Krstajić, u prvim danima nakon događaja je ovu kompoziciju emocije koja je obišla čitav svet, ja mislim, napravila aranžman za simfonijski i za gudački orkestar. Zapravo, tako i krenula čitava inicijativa uz pokroviteljstvo Ministarstva kulture Republike Srbije. Zadužbina Ilije Kolarca realizuje ovaj događaj, ovo memorijalno takmičenje, pre svega sa ciljem da se ime Andrije Čikića nikada ne zaboravi. Ali sa druge strane, ono što je naša misija, to je da damo jednu podršku i da pobudimo, da kažem, kreativnost kod mladih u Srbiji, a nadam se kasnije i šire. Tako da smo ovo memorijalno takmičenje segmentirali u dve kategorije, za uzrast od 10 do 14 i od 14 do 18 godina. Ono može da prati i sistem obrazovanja muzičkog u Srbiji, ali to nije nužno da deca uopšte imaju obrazovanje muzičko. Dovoljno je da postoji kod njih potreba za kreativnim izražavanjem, da imaju neku melodiju ili temu u glavi, da se taj zapis napravi uz nečiju u pomoć ili samostalno i da nam se ta kompozicija dostavi. Rok za prijave je nedelja, 22. Hoće li biti produžen? Pa mi upravo razmišljamo o tome zato što je došlo zapravo do velikog interesovanja, naročito u posljednjim danima, da ovaj termin, krajnji rok, produžimo za nedelju 29. Ono što je vrlo značajno da istaknem da finalno takmičenje biće održano u Velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine 14. novembra. I da tom prilikom i Radiotelevizija Srbije će snimati taj događaj, a tim Kolarčeve zadužbine će raditi direktan video streaming na YouTube platformi. Da su nagrade za mlade zaista stimulativne. U obe kategorije prva nagrada je po 100.000 dinara, druga 50, treća 30. Znamo da kod nas ima više različitih tipova takmičenja, naročito za instrumentalne soliste, jel da, za klavir i tako dalje. Mi smo želeli da damo podršku ovom kreativnom delu koji se tiče komponovanja, jer Andrija je imao zaista veliku potrebu. To je unutrašnja potreba, jel da? To je kao neka konekcija sa nebesima, sa kosmosom. Imao želju da se na taj način ispolji. I emocije su samo jedna od njegovih kompozicija koja nam je ostala zabeležena, nažalost, u prerano prekinutom životu. Ali, evo, to je misija Kolarčeve zadužbine, a i Ministarstva kulture, da njegovo ime živi, da damo podršku mladima, da oni mogu i imaju svoj put i način da se njihova kreativnost ispolji i da se na najvećoj i najznačajnijoj sceni za koncertnu muziku kod nas i desi. Usput, budi rečeno, i naša kompozitorka Ana Krstajić će odvojiti vreme da sa tom decom i radi, da obavi jedan majstorski kurs, da im da neke osnove za njihov rad, za komponovanje, da im budemo neka vrsta oslonca i u daljem radu. Hoću vas da pitam, najbolji mladi kompozitor nosit će nagradu sa imenom vašeg sina. Šta to vama kao porodici znači? Živeće. Živeće više od tih 14 godina, nadamo se, večno. I ono što je meni bilo posebno
drago kad sam pročitala i u toku ove pripreme, jeste da, i to je ono što je možda i poruka svima koji se budu prijavljivali na takmičenje, da je Andrija bio sinonim za upornost. Ono što smo mogli da pročitamo u njegovom eseju koji je nagrađen, ja ću sada i da citiram, gde on u svom zaključku kaže: možda sada mislite da sam samo zanesenjak i da su moji snovi nedostižni, ali ja verujem da uz talenat i rad nemoguće ne postoji. Je li upornost bila njegova i glavna vrlina? Jeste. On je postavljao velike ciljeve, verovao je u sebe i istrajavao je u tome što je sebi dao kao zadatak. Bolio je i druge. Sad od dece često čujem kako su htela da odustanu od nekih svojih aktivnosti, nekog svog puta. On je rekao: da, imam posla, kao, možeš ti to, ako mogu ja, možeš i ti, i tako. Tako da jeste bio i želeo je da ga bude svuda. On je pored muzike voleo fotografiju, pravio je kratke videozapise. Uživao je zaista u muzici, u komponovanju i sviranju. Voleo je da eksperimentiše. Ali kao svako drugo dete bio tinejdžer, što je meni bilo jako drago, i da pored svega toga što je želeo i sebi postavljao velike ciljeve, se družio je jako mnogo, voleo je da izlazi s društvom, voleo je i telefon i YouTube kao i svi drugi, ali ako mogu da bira između izlaska i ostanka u kući s telefonom, uvek je birao i izlazak. Mi smo, suprug i ja, prosto pratili njegov talent, njegove interesovanja i bili mu vetar u leđa. I nekako smo uvek želeli da mu kažemo da ne treba da se boji da sanja velike snove. I nije se bojio. Njegov san je bio da jednog dana svira u Carnegie Hallu. I kada je imao 10 godina, on je rekao: mama, ali ako ja stvarno jednog dana budem svirao u Carnegie Hallu, hoćeš li ti doći? Ja sam rekla: naravno, ja ću preplivati Atlantik. Tako da, ali voleo je i druge stvari. Voleo je da trenira tenis, voleo je sport. Sve je znao u automobilima, voze, karting, trke, pune energije. I ova nagrada zapravo to i simbolizuje Andriju kao jednog dečaka punog energije. Na kraju ću samo reći, eto, konkurs ispratit ćemo ako bude produžetka, a i samo nadmetanje mladih kompozitora. Mnogo vam hvala što ste podelili sve ovo sa nama, ispričali i vaše i Andrijinu priču. Hvala vam što ste nas pozvali. Hvala vam na gostovanju.